Viziju. Da, to bi bilo to. Ma Zveki, opijemo nas na drugu viziju i nas troje. A može. Što ne, ne. Mene je još Zorka odavno bila vrbovala. Šta je sad, šta je Zveki? Ma Mija. Šta je? Znam da nije ovo pitanje, nego nešto drugo ko zna šta je rekla. Šta je rekla Miksi? Ja? Šta si rekla Miksi? Pitala sam da li mogu da prenoći. Joj, nemoj, ne moraš gledati da se raspustim. Ali neki drugi dan. Pusti nas malo samo. Čisto... Radi reda. Jo, Zveki. Mnogo ga volim. Ćuti. Neko pričao, boš. Joj. Šta je? Šta je? A vidi kako ima lepe okice zvezdan, jel da je sanja lečke? Divne. Da. Još kako je pogleda iznumirala. Da, kaže... Već vidim kako će mi Jure s nožom. Ko? Ove okice slatke. Čaki. Kako će biti? Ko da ti Juri, bre? O. Ti to voliš. A baš ne volim. Snožem ne volim. A volim se to. Snožem? Ne ovako. Ne volim ništa. A si imam kako uvo ovo ima? Da. Pa što pitaš? Ja pa uvijek sam. A i oko moja vola. Strašno. I dokaćete tako da se jebavate. Ajde, ajde Majo, ajde Majo. Šta se dešava?